pričam njemu Anita. Gledaj, ovako, žvaka ona, bolu k***ak sa Anita, gledaj. Še, pa ko može mi zabrani, ja radim šta hoću. I Maja kaže, alo, znaš, kao, sve, pa voli me k***ak. Ne, i ladno kaže Maja, Maja ne znam šta, izvi, kao, nema ništa, do... šta boli me k***ak. I lagano, žvaće, žvaka. Ne, to je samo po nasilju. Ako ne možeš da ustane. Dolazi ti večeras u zonu napad. Pokaži stav. Pokaži stav. Gora. Odreži se gru. Sjela si ideš kod mene i matke. Jesi kod Maje? Ja potrela naš. Ne vjera me više. Hvala, devojka, shvataš koliko se porižavaš. Pa, zoka je porad. Shvataš šta radiš. Da, ali jel ti kapiraš? Pa šta kao ja mogu vjerujem šta ću rekao? Pa možeš rekao, ali koliko si lepa, toliko si glupa. Dobro, niko ne kaže, imam pravo, bravo. Niko ne kapira to za ozbiljno. Kad sam ja ni pričao, ona je tako je, Debra. I Maja u trenutku gleda, kaže, pa da, nije ona loša, nema lošu dušu, kao luda. Šta ću, kaže, nema ništa toga, Maja. A nema ništa toga. Daj, ti znači malo na kraju, već. Znaš kako je. A da, ma da, brate, ono... Uspeće mala na kraju, verujem i vidjet. Šta, brate? Ja sam rekao, za 5 godina ima da ga zove negde i da kaže, ti si moj, šta radiš to, Marko? Ko ti ta devojka? Ja mislim da će ženu da mu zove za 10 godina. Da, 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 to to. Ono, samo ti se pojavi na vratima, ono. Marko, došla sam. Korijer. Novine. I na kraju, nož. Marko, došla sam.